Ciao, festizie gore. Ali ne znam šta ovo dolepiš. To je njegov sin. Na vesti sam išao. On radnički prošao živi. Na vesti se sine. Na Čokotski put ovde, na osada. Dado smo ga. Dado smo ga. Deni dade go. Da se vrati. Ajde Mišo! Bravo! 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 Čestitam ja gostima na fer i korektnoj borbi. Malo smo nekako nervozno ušli u utakmicu dok nismo postavili taj prvi gol, ali na kraju videli ste sve sledilo kako treba. Zaslužena pobeda, tako da gazimo dalje i ostajemo pre onom cilju što smo rekli, znači da uđemo pre svega u prvu nišku ligu pa da vidimo kako ćemo dalje. Pa njemu... Da! Uskoro vam predstoji oni najvažnije derbi utakmice sa ekipom Mramora, je li tako? Tako je, tako je. Dižemo formu polako. Sledeće kolo gostujemo ekipi Jasenovika. Priključuju se neki kažnjeni igrači, tako da biće to kako treba se. Yeah.